Da li je čovek, odnosno ljudski faktor, bitna karika u poslovnom lancu koji vodi ka uspehu? O tome se na ovim našim prostorima malo govori, a u poslovnom svetu koji postiže uspehe, čovek je najvažniji. Šta zna, koliko radi, kako je organizovan da postigne maksimalne uspehe? Od čoveka pojedinačno, od najnižeg do najvišeg ranga, sve zavisi. Od menadžmenta koji je zadužen da napravi dobru organizaciju posla u kojoj će svako imati svoj zadatak i obavljati ga najbolje, također zavisi dobar deo uspeha. Upravljanju ljudima, odnosno ljudskim resursima, nažalost, malo pažnje poklanjamo. Privredno društvo Jugoistok u Nišu primer je koji govori da i u otežanim uslovima poslovanja može da se postigne uspeh ukoliko se radi na ovakav način. Ljudi su generalno gledano postali nepoverljivi prema svakoj vrsti pozitivne priče i ne treba im zameriti na tome. Navikli su na rukovodioce koji se godinama unazad ponašaju kao da svet od njih počinje. Kamo sreće da je tako, ali nije. Svet, međutim, sa svakim od njih može da počne da se menja, makar za nijansu, da se postavi zdrav temelj nečemu što će se u nastavku samo dograđivati i usavršavati. Darko Bulatović, direktor Privrednog društva Jugoistok, je postavio temelj drugačijeg rada i ponašanja u ovom kolektivu i ispostavilo se da takav način rada posle 9 meseci daje rezultate i u kvalitetu i u brojkama. To samo potvrđuje konstataciju s početka priče. Čovek je najvažnija karika na putu ka uspehu. Mnogo je sumnji, gospodine Bulatoviću, bilo pre otprilike 9 meseci kada ste zauzeli mesto direktora Privrednog društva Jugoistok. Za ovih 9 meseci rezultati pokazuju da nije bilo razloga ni povoda za to. Pa, pitanje je najviše upućeno onima koji su sumnjali, zašto su sumnjali. U svakom slučaju, od onih sam koje je država vaspitavala i obrazovala i još da kažem, od rane mladosti sam učen da se bavim tim organizacionim poslovima kroz oficirski poziv koji sam imao, bez obzira što je ovo jedna specifična institucija, ali svaka institucija zahteva organizaciju i rukovođenje i to je jedan od bitnih preduslova. Ukoliko toga ima, onda ima rezultata, ukoliko toga nema, onda vam ni najveće škole ne mogu pomoći i najveće veze ako vi niste organizacijono osposobljeni da upravljate i da vodite poslove. Tako da, s te strane, ja nisam sumnjao i gde sam god bio i gde sam god radio, postojali su rezultati. Samo je pitanje da li je to neko hteo da vidi, prizna, prihvati, znači u tome je suština. Tako da, posle 9 meseci možemo da pričamo da Jugoistok kao preduzeće ostvaruje najbolje rezultate od svog formiranja. Ako hoćete da budem malo i direktniji, za sve godine od formiranja ovog preduzeća što je stvoreno, manje je nego što je stvoreno u ovih 9 meseci. Šta to u brojkama znači, najbolji rezultati? To u brojkama znači 30 miliona evra je stvoreno u 2014. godini više nego što je stvoreno u 2014. odnosno 13. ili 40 miliona evra više nego što je u onoj tamo 2012. ili 50 miliona evra nego što je u onoj pre toga. To znači samo da je ovo najuspešnija godina od formiranja privrednog društva do danas i to znači to što možemo da kažemo da će i ova 2015. biti još bolja u tom smislu i da zaista se dešavaju, da kažem, pozitivne stvari na nivou privrednog društva sa istim ljudima koji su na neki način, da kažem, ostvarili i one loše rezultate prethodne godine. Kako ste to mogli, ako znamo, bez podilaženja vama, već na osnovu objektivnih činjenica i okolnosti, da je Jugoistok bio u nezavidnijoj situaciji imajući u vidu da je EPS snabdevanje kao novo preduzeće preuzelo mnoge delatnosti Jugoistoka? Pa ja se rukovodim činjenicom da gde god
da jesam, gde god da me pošaljete, ja želim da ostvarim rezultate. Zbog toga me je neko postavio, zbog toga i moram da opravdam poverenje tih ljudi, zbog toga vi ne možete ni da imate privilegije, niti bilo kakva prava ako nemate rezultate. Ja sam pokušavao ljudima da objasnim kako je moguće da mi primamo uopšte plate, a da nemamo rezultate i gde to na svetu ima da vi stvarate gubitke, da primate plate. Pokušao sam da promenim mišljenje kod ljudi, pokušao sam način razmišljenja da promenim. Uspeo sam da promenim samo način rada, a ja bi bio najsrećniji da sam promenio način razmišljenja, mada način razmišljenja sigurno se ne može promeniti za kratko vreme, jer to, da kažem, nosimo decenijama od rođenja, pa ne znam do kada već. Ali u svakom slučaju način rada, organizacija je obezbedila i omogućila da se ostvare najbolji rezultati. Sada ne znam kako kome ovo zvuči i kako odzvanja u njegovim ušima ili ljudi koji nas slušaju, ali činjenica da su takvi rezultati mora da izaziva poštovanje. Jer ako radi trud ne izaziva poštovanje kod ljudi, onda gde mi idemo i kako ćemo podstaći bilo koga da radi pošteno, kako ćemo podstaći bilo koga da ostvari rezultat ako mi ne cenimo i ne poštujemo rezultate rada. Razmišljam o tome, zaista puno razmišljam, ne primećem, ja gledam našu javnost recimo ovde u Nišu, iako je privredno društvo na teritoriji 50 opština i gradova jugoistoka zemlje, ali gledamo ovu našu javnost u Nišu. Nešto što je recimo u okviru našeg preduzeća stvoreno za kratko vreme, gde se radi o desetinama miliona evra, primećujem da je to tako nebitna stvar. A ja smatram da bi to trebalo da bude obrnuto, da je svaki dinar koji se stvori danas u interesu naših građana, jer sve te pare koje su stvorene, deo tih sredstava je ostao gradu. To sam htela da vas pitam, koliko je jugoistok značajan za grad? Pa naravno, počeo od plata koje ljudi primaju, od svih poreza i doprinosa na zarade koje ostaju u ovom gradu, od svega što se stvori, pošto je sedište u Nišu, sve ono što se naplati u Majdanpeku i u Zaječaru i sve to što prođe i u Vranju, sve to prođe preko našeg računa ovde, da kažem, sve je to nešto što je korist ovom gradu. Mnogi gradovi bi bili srećni da imaju ovako privredno društvo i preduzeće u svojim sedištima, ali eto, primećujem da tek tako olako se prelazi preko nekih rezultata. Nisu to rezultati moji, Darka Bulatovića. Nisam ja to stvorio, to su stvorili ljudi koje sam organizovao na drugačiji način nego što su bili organizovani prethodnih godina. To je njihova zasluga, to je zasluga radnika, to je zasluga onih montera koji vise po stubovima, onih montera koji su u najteže, najhladnije vreme, u vreme elementarne nepogode na istoku zemlje, radili 24 sata, to je zasluga inženjera, to je zasluga svih ljudi u jugoistoku, a ne moja. Zato ja tražim da se taj rezultat i taj način rada i organizacije poštuje i to što se ostvari. Spomenuli smo malo čas EPS snabdevanje koje je na neki način otežalo vaše uslove rada ovde u Nišu. Druga otežavajuća okolnost kada je reč o poslovanju u proteklom periodu su elementarne nepogode koje su odnele i mnogo para, i mnogo truda, i mnogo rada. Pa upravo sada, pre nego što ste vi došli, samo hrana i spavanje iznosi negde oko 3 miliona. Jer svi ti naši ljudi, blizu 480 ljudi koji su bili angažovani na tom prostoru, su negde morali da spavaju. Niko nam to nije dao džabe. Te lokalne samouprave nam nisu obezbedile da naši ljudi spavaju tamo negde, da to bude o njihovom trošku, nego je to sve o našem trošku i to nije sporno. Pa su morali svih tih dana da nešto jedu. Tako da ogromni su troškovi, da ne pričamo o elektroenergetskim objektima koji su stradali, o elementarnoj nepogodi koja je zadesila istok, o kojoj se toliko malo pričalo, o kojoj se u stvari ništa nije reklo,
koju ljudi nisu doživeli na pravi način, koja se desila možda jednom u 200 godina. Poplave, sam čuo, dešavaju se jednom u 100 godina, ali ove stvari su bile nezapamćene. Znači, od onih dana kad je struja došla na istok zemlje, pa do dana današnjeg, elementarna nepogoda je odnela i napravila veću štetu nego za sve ove decenije. Tako da, zaista, malo se ušlo u suštinu problema, u razmere, a još manje imam osjećaj da se ušlo u to kako su radnici bili organizovani, kako se radilo, koliko se dugo radilo, koliko su njihovi životi bili izloženi opasnosti, koliko su se oni žrtvovali, kakav su oni osjećaj imali. I zaista s te strane imam jednu dozu razočarenja, sve se svodilo na to ima li struje ili nema struje. Kao da je smak sveta ako nema struje. Ceo civilizovani svet, najmodernije zemlje, imaju problema katkad zbog elementarnih nepogoda, pa bude i po više dana, i po nedelju dana, da ostanu bez struje. Pa nije strašno, a ne jedna Srbija koja je 25 godina pakla prošla, posebno naš elektroenergetski sistem koji je preživeo najteža vremena i najteže dane od sankcija, ratova, bombardovanja, čega sve još, krizne situacije, i mi posle svega toga svesni zaista dosta, da kažem, ozbiljne situacije, uspevamo da kontrolišemo i da imamo pod kontrolu ceo energetski sistem i da naši kupci imaju sigurno, da kažem, snabdevanje i u najtežim trenucima, da kažem. Tako da s te strane i ovaj zadatak je urađen koji se desio, eto, jednom u 200 godina, da kažem, opet su to uradili radnici naši, opet su to naši inženjeri uradili, opet radeći 24 sata, opet pokazujući da su to isti oni ljudi kojima zatvaramo vrata kad idemo da kontrolišemo, kad idemo da očitamo, kad idemo da obustavimo, kad idemo da isključimo. Sada ti isti ljudi idu pa i spašavaju i pomažu i noću na visinama i po najvećim hladnoćama. Izgrađujemo novu mrežu, da kažem. Radimo ono što se nekad radilo, da kažem, zajedno sa lokalnim samoupravama, mobama, zajedno svi meštani. Mi smo sada to radili u nekoliko dana, jer je takav pritisak napravljen, tenzija, kao da je smak sveta. A za sve to vreme, teške elementarne nepogode, ni jedan, da kažem, smrtni slučaj, teško razbolevanje ili propust da je načinjen od bilo kojeg državnog organa u pružanju pomoći eventualne i svega onoga što je trebalo prema našem narodu i prema stanovništvu da uradimo. Svud smo bili na svakom mestu, i mi, i vojska, i policija. I vi ste bili. Da, i mi smo pomagali, znači... Mislim konkretno na vas, vrlo često ste bili na terenu sa radnicima. Ja sam bio, ja smatram da je moje mesto sa tim ljudima, ja sam ponosan što imamo takve ljude, radnike, inženjere. Ja sam ponosan i naravno da sam srećan i treba da budem sa njima. Moje i mesto tamo i ja koristim maksimalno vreme kad mogu biti odsutan iz kancelarije gde zahtevaju određeni procesi rada da moram biti tu, ali sve ostalo vreme ja gledam da budem sa njima, da ih ohrabrim, da ih obodrim. Čak i predsednik vlade Aleksandar Vučić je lično zvao i tražio da prenesem poruku i podršku tim ljudima, da istrajemo u toj borbi, da budemo uz naš narod, da budemo uvek prvi, da budemo tamo gde je najteže. I jednostavno primećujem da se radi drugačije, i poslovi su drugačiji, i rezultati su drugačiji, a imam osjećaj da odnos ljudi prema tome što je vredno i prema što je dobro je onako, da kažem, uobičajena. Da ne kažem neku ružnu reč, mada nije ni to bitno. Razočaralo vas je to, imam utisak? Pa ponekad se razočaram, naravno, ali onda kažem, a što se razočaravaš kad smo to mi? Šta mi to dobro možemo da uradimo? Ništa dobro mi ne možemo da uradimo, mi smo samo spremni da radimo loše stvari, spremni smo da pljujemo jedni po drugima,
spremni smo da se posvađamo, spremni smo da pričamo o drugome, spremni smo da gledamo samo sebe, ništa što je opšti interes, zajednički interes, ništa što ima veze da nekom nešto oprostite, da prećutite, da pomognete, tako da... Ili da podržite. Ili da podržite, naravno. Tako da, odmah kad se setite svega toga, odmah vam je lakše i nije problem. Onda nastavljamo dalje, ne može pojedinac da menja svet. Tako da, u tome je sva priča i filozofija. Ali može da pokuša. Kada govorimo o prošloj godini, ostaje onako u sećanju još jedna vrlo važna aktivnost Jugoistoka, a to je sprečavanje krađa, odnosno otkrivanje onih koji su struju krali bogami godinama unazad. I to ogromne milionske sume na štetu i grada i Jugoistoka i EPS-a. Naravno, godinama, recimo za godinu dana se ukrade 5 milijardi ovo preduzeće. To su ogromne pare. Više puta sam pokušavao da... Šta može s tim parama da se uradi, gospodine Bulatoviću, 5 milijardi? Realno, budžet grada Niša za godinu dana je 7 milijardi. Eto vidite, recimo, život 350 hiljada ljudi za godinu dana je 7 milijardi, a ovamo se ovo preduzeće ukrade 5 milijardi. A svi pričamo o poštenju, o moralu, o slavi, o porodici, o svetinji braka, o ne znam čemu, tu smo, prvaci smo sveta u svemu što je pošteno. A mi nepošteno naravno ne radimo, ali evo rezultati, recimo, četvrtina energije koju potroši grad Niš se ukrade. Odnosno, od ukupno energije koju potroši grad Niš, jedna četvrtina energije se ukrade. I sad se pitam, a ko to krade? To Amerikanci, Nemci ili mi? Tako da su to poražavajući rezultati. Jednostavno, način razmišljenja naš je takav da nam je sve dato, da mi imamo pravo sve, a da ti nemaš pravo, ili da država posebno nema pravo da naplati, a kamoli da kontroliše, a onda kad vam to isto nešto zatreba, onda tražite da vam ta ista distribucija dođe, da vam reši problem i tome slično. Tako da, to je nešto što je poražavajuće, to je, da kažem, ta ružna i tamna slika. Naravno, u 2014. godini ostvareni su i tu fantastični rezultati u otkrivanju, ali opet je to malo u odnosu na ono što se stvarno dešava. Mi smo uspeli da neke velike, da kažem, po znacima navoda, kupce uhvatimo u toj krađi, međutim, velika krađa se odvija na nivou domaćinstva. Jer domaćinstava ima puno i svi kad kradu pomalo, za njih puno, onda to kad se sabere, to je velika brojka. I naravno da ćemo, 2015. smo i proglasili godinom borbe za smanjenje gubitaka i tu ćemo svu svoju snagu i energiju potrošiti da se jednostavno to dovede, da kažem, u red. Moja poruka jeste da više nema, kako ide ona pesma Kumovi, Stričevi, ima jedna pesma gde se pominju kumovi, prijatelji, braća, rođaci, toga nema, na žalost ili na sreću, toga nema, ne sme da bude, nema privilegovanih. Vi ste naterali i grad u jednom trenutku da plati račun. Ne postoji kupac. Bilo da je to grad, bilo da je neki drugi subjekt pravni, bilo da je domaćinstvo, da je privilegovan. U smislu da ima neku vezu kod bilo koga u distribucijama. Znači, takvih slučajeva nema, neće ih ni biti. Ako negde treba u skladu sa zakonom i ono što nam zakon dozvoljava i daje mogućnost da pomognemo gde je god sirotinja, gde je god to pravedno, gde je god socijalna situacija takva da zahteva intervenciju, mi tu gledamo da pomognemo i da se nađemo i da budemo od koristi i da sagledamo i da pokušamo nešto na rate i da prevaziđemo zimski najteži period. Znači, niko ne može da kaže da ko je došao u ovu firmu da su mu vrata bila zatvorena ili da mu se nije
našlo rešenje da se pomogne. Tako da s te strane gledamo da u takvim slučajima koji su opravdani iznađemo neko rešenje koje će ići tim ljudima u prilog, ali opet ne na štetu našeg preduzeća i ne ništa što je protivzakonito i ne ništa što bi nekog dovelo u neki privilegovan položaj. Tako da sa te strane mislim da su se vremena promenila, to govore rezultati, recimo naplate. Mi smo od, da kažem, najgoreg privrednog društva u Srbiji došli u situaciji da je samo Vojvodina ispred nas za nekih 0,30%. Znači 0,30%. Uspeli smo sve da pređemo, da ostvarimo bolje rezultate i to je zaista u okviru EPS-a jako pozitivno ocenjeno i od strane direktora, nadzornog odbora, svih ljudi direktora. I zaista opet kažem, to je sve postignuto zahvaljujući radu naših radnika, tih istih ljudi koji su samo do ove godine ostvarivali lošije rezultate nego što su, da kažem, u ovoj godini. Jako je bitno da se možda kaže, ako to nekoga interesuje, da mojim dolaskom nije došao ni jedan direktor, ni jedan moj saradnik nije došao, nema ni stranačkih dovođenja, ni prijateljskih, ni kumovskih. Svi ljudi koji su bili u ovom privrednom društvu, svi direktori, svi rukovodioci, ostali su isti. Samo je došlo do određenih promjena unutar postojeće strukture, a ne dovođenje i zapošljavanje novih direktora i rukovodilaca. Takvih slučajeva u Nišu nije bilo. Reko ste, ostali su isti, a ja na početku sam pitala, pa sada ponavljam to pitanje, znači svi su ljudi isti, ništa se tu bitno nije promenilo, a rezultat se promenio. Kako naterati ljude da rade? Kako ste to uradili? Pa prvo mora da se radi, drugo, ako ja kao generalni direktor radim, prirodno je da i ostali rade. Povišen stepen kontrole, odgovornosti, ljudskosti, morala, kad vidite da drugi radi, onda to mora da izazove promjeni kod vas, da i vi malo podignete nivo svog rada, organizacije, ali u najvećoj meri mislim da je kontrola učinila to da se malo promeni situacija. Drugo, poštovanje radnika, ljudi. Toliko puta sam obišao sve do jednog radnika. I na terenu, i ovde, da kažem, u sedištu gde se radi. Da na neki način pokažete poštovanje prema tim ljudima. I onda je prirodno, ako vi njih poštujete, da očekujete da i oni na neki način reaguju. Ono sam rekao na početku da jako bih bio srećen, ja sam se trudio i uvek se trudim na tim našim zajedničkim sastancima i kolegijima, čak i ovim većim, da negdje izazovem da promenimo način razmišljenja o svemu ovome, jer način razmišljenja nas je doveo do ovde, ali nisam uspeo u nekoj velikoj meri. Ali, eto, promenili smo način rada i organizaciju, da svi dolazimo na vreme, da radimo više nego što smo radili. Ja se ponekad šalim i kažem, prilikom sklapanja ovog sindikalnog ugovora, kažem, ja ću da tražim kao poslodavac samo jednu stvar, da ljudi rade 8 sati, a za uzvrat mogu da imaju najveća prava i privilegije. A onaj ko ne radi 8 sati, da nema nikakva prava i privilegije. Ali da radi 8 sati, ne da dolazi na posao, je li tako? Da, upravo to. Tako da, znači, suština svih naših problema koje mi živimo je upravo nerad. Znači, tamo gde se radi, tamo ima rezultata. I samo mi trebamo da promenimo način razmišljenja. Jer način razmišljanja za posljedicu ima promjenu načina života. A jedan od promjena načina života je i odnos prema radu. Tako da s te strane, mislim, toliko malo nama nedostaje. To vam je kao vera u Boga. Neko bi rekao, to je najjednostavnije, ali to je najteže, jer malo ljudi veruje u Boga. Malo ljudi ide u crku, malo ljudi se moli. Ispada da je to najteže. Najteže je moliti se, jer to malo ljudi radi, jer su nam crkve i dalje, da kažem, poluprazne.
Tako da, mislim, i kad je u pitanju način razmišljanja, promeniti način razmišljanja, to je najteže kod ljudi. Kad vi promenite način razmišljanja, onda će se sve ostalo lako promeniti i doći do rezultata. Ima li nagrada i kazni? Imamo, puno smo imali kažnjavanja. Ja prema tom imam zaista profesionalan odnos. Čak sam prvi put u istoriji ovog preduzeća kažnjavao sve direktore i govorio im kako može da primi platu, a da posluje negativno. Čak je to u jednom trenutku bila i ideja nekih ministara i govorilo se o tome da preduzeća koja... Ne mogu da prime jednostav... platu ukoliko su nelikvidna. Ukoliko su nelikvidna, primili bi minimalac. I mi moramo ići tim putem i jednostavno moramo primjenjivati i te mere sankcionisanja za neostvarivanje rezultata. Tako, nikad se ne možemo pozivati stalno na krizu, kriv nam je ovaj, kriv nam je. Nema kriv nam je, nego ima da rodite, ima da stvorite, ima da obezbedite. Ako niste sposobni, sigurno ima ljudi koji su sposobni da ostvare rezultate i mera treba da bude rezultat za sve. A ne to kako vi izgledate, ko su vam prijatelji, u kojoj ste stranci, kome ste bliski. Znači, to vam je kao lična karta. Razgovarate i poštujete onoga ko ima rezultate i sve će ići na bolje. Ja sam zapamtila jednu vašu rečenicu sa tih sastanaka sa direktorima uglavnom i rukovodećim ljudima Jugoistoka, kada vi kažete ukoliko ne uradite to, to i to, kao što smo se dogovorili, nećemo se više družiti. Šta to znači? To znači da taj direktor mora biti smenjen. Smenjen je direktor u Zaječaru, smenjen je direktor u Vranju, sprema se smena još nekih direktora, govorim na ove najviše nivoe organizacione strukture, naravno na nižim nivoima to se redovno dešava, jer ako vi ne poštujete ono što je dogovoreno, dinamiku, jer nikad se neće izdati zadatak koji je nemoguće da se ne ostvari. Znači, ja vodim računa da izdam samo ono što je moguće kao zadatak, kao obavezu, kao normu. I ako vi to ne možete da ispratite, ima ko može. I to je jedan od načina, na neki način, sankcionisanja onih koji ne mogu da ostvare rezultate. Da će Bog da u ovoj godini ne bude barem onih nepogoda kao što je bilo u 2014. ali svakako Jugoistoku predstoji teška godina imajući u vidu najavljene, brojne najavljene promene na nivou EPS-a pa i ovde. Da. Korporativizacija, reorganizacija, nova sistematizacija, osnivački akti, statuti, sve to nešto što će se dešavati u 2015. godini, tako je najavljeno. Tako da, jednostavno, ja i razmišljam na način kako to i meni priliči onog trenutka kad budem dobio zadatak da se nešto konkretno uradi, to će biti urađeno. Nisam od modelatora i kreatora svega toga, naravno na čelu je direktor EPS-a koji rukovodi svim celokupnim procesom. Onog trenutka kada bude to po nekoj dinamici i fazama stizalo na realizaciju, to će biti istog trenutka realizovano. Tako da sa te strane, mislim, ništa spektakularno se neće desiti. Naravno, uštede će biti ostvarene na način kako je to direktor rekao. Organizacija treba da da za posledicu bolje rezultate, bolji način rukovođenja, koordinaciju, brže intervencije, da kažem, tako da sve to u cilju stvaranja još uspešnijeg preduzeća nego što to ono jeste danas. A za sve to čovek mora da ima motiv, pa i vi kao rukovodilac ili menadžer ove firme. Rekao ste negde na sredini razgovora da prilično demotivišuće deluje i sredina i vaše okruženje koje ne primećuje ono što se radi, što se pozitivno radi. A istovremeno sećate se, kada ste postali direktor, prilično su vas mediji razvlačili, kritikovali i pripisivali svakojake stvari. Da li imate motiv da radite posle svega toga? Motivi su nadogradnja obaveza koje imate. Ja imam obavezu, ja imam zadatak i za to vam nisu potrebni motivi. To je nešto što se mora. Motivi budu nadgradnja, nešto više da uradite
nego što je to normalno, nego što se to od vas očekuje. Tako da ja jako profesionalno svem ovome pristupam u tom smislu bez nekih emocija. Ja sam dužan da radim, ja sam dužan da ostvarim rezultate, ja sam dužan da opravdam poverenje onih ljudi koji su me ovde postavili. Ničije više. Ja često, možda sam jedan od najkritikovanijih ljudi zbog toga što je distribucija jedna takva delatnost i preduzeće koje, da kažem, ima odnos prema svim kupcima, prema svim građanima, možda i podložno najvećoj kritici iz raznih razloga, posebno mera koje preduzimamo, posebno toga što se ne dodvoravam nikom, niti nekom koji iz ove stranke, niti one stranke, niti ovog preduzeća, niti onog preduzeća, niti bio mi prijatelj, ne bio drug, komšija, ne znam šta sve, to mene uopšte ne interesuje. Ja sam tu postavljen da čuvam imovinu ovog preduzeća, da ona bude veća nego što je to danas i da radim zadatke u skladu sa zakonom. I sve ostalo je za mene nebitno. Da li će me razvlačiti novinari, neće li, da li će misliti o meni ovo, ono, da li će bilo ko, to je nebitno. Upravo smatram da je to jedan normalan način razmišljanja, jer najbitnije je da stvaramo rezultate. Najbitnije je da ti rezultati omogućuju bolji život. Kada bi svako preduzeće funkcionisalo uspešno i stvaralo, samim tim bi i država bila uspešna i to bi bila sreća za svakoga od nas, ali očigledno da i sreću gledamo na različite načine, pa što ne bi i ovo, kakav je ko direktor ili kakav je Darko Bulatović. Znači, s te strane nemam nikakav odnos, čak mislim da imam i profesionalan, poštujem, znači, sve ljude, svako ima pravo na svoje mišljenje, naravno, ljudi su tu i da menjaju mišljenja i to je to. Vi ste možda jedan, odnosno jedini od direktora koji kaže imam odgovornost i obavezu da radim, obavezu prema onima koji su me ovde postavili. Nekako su svi direktori bili na bilo kojoj poziciji bogom dani da baš tu budu. Vi kažete oni koji su me postavili imam obavezu i imam odgovornost. Pa prvo nije me postavio neki drugi ili prijatelj ili komšija ili ne znam koji neki stranački kolega, bez obzira kako ko to tumačio. Znači, postavio mi je nadzorni odbor Elektroprivrede Srbije, direktor Elektroprivrede Srbije, predsednik vlade koji je dao saglasnost na sve to, tako da sa te strane imali veće odgovornosti da ni jednog jutra nisam došao posle, da kažem, pola osam, nego mnogo pre i da ni jednog dana od kad sam došao ovde nisam otišao pre nego što je to bilo kraj radnog vremena ili da nisam ušao u svaku kancelariju, da nisam obišao, da se nisam uključio u sve, da nisam sve kontrolisao i na kraju krajeva da nisam ostvario rezultate zajedno sa svim tim ljudima. Tako da to je obaveza prema tim ljudima pre svega koji nose najveću odgovornost u ovoj zemlji. I ja mislim da kad to imam na umu, onda šta ima dalje da razmišljam. I stižemo ponovo do onog običnog čoveka, do običnog radnika i odnosa prema državi. Da li svako od zaposlenih u bilo kojoj firmi, ne samo u vašoj, mora da ima tu obavezu i odgovornost da bi se nešto uradilo i da bi se nešto postiglo? Pa to sam rekao na početku, nekada sam bio vojno lice i vaspitavali su me da volim svoju zemlju, da je čuvam, da brinem o njoj, da pokušavam to u svakom razgovoru i svi oni koji znaju, pokušavam to u svakom razgovoru da usadim u glavu svakog čoveka koji radi ovde, pokušavam to i u razgovoru sa građanima, pokušavam to i kroz recimo ovakve emisije da pošaljem poruku i građanima da i oni znaju samo jaka zemlja je naša zemlja, samo jaka zemlja može da nam pomogne, jer na prvom mestu je država, pa sve ostalo. Znači, ukoliko imamo jaku državu, onda ćemo moći na tu državu da se oslonimo, onda ćemo moći od te države da tražimo, onda ćemo moći da očekujemo, onda će moći da se menjaju stvari, a ne da čekamo da padne s neba ili da se tako nešto desi, kao što se desi neka elementarna nepogoda jednom u 100 godina ili ne znam 200. Tako da, s te strane, kažem, prvo moramo da izmirimo obaveze prema državi, da radimo nešto što je suprotno svemu onome što smo radili 25 godina potkradanja ove zemlje, rastakanja,
uništavanja, nerada. Sve to rađeno 25 godina od velikog broja nas. I mi smo došli u situaciju da onda šta možemo da kažemo, da li može ta država takva da pomogne? Ne može. Znači, moramo da izmirujemo obaveze prema državi, moramo da volimo ovu zemlju, moramo da je poštujemo, ona je iznad svih nas i kad se to promeni kod nas, onda takva država će i moći da vam bude majka, i moći da vam pomogne kad je teško, i moći kad se desi elementarna nepogoda da reaguje, i moći da napravimo najsavremenije bolnice, i moći da se pruži najsavremenija zdravstvena zaštita, bezbednost. Mi svi rastačemo ovu zemlju, ne primećujemo osim kad nam zatreba ta ista zemlja, mi nju ne primećujemo, ali primećujemo kad treba nešto da tražimo, ali ne može siromašan, niko se siromašnom ne obraća, čak onog prosjaka na ulici ne vidimo, prolaze hiljade ljudi će proći, pored njega niko se neće okrenuti da da dinar, da ostavi, nego tako prolazimo. Tako prolazimo i pored države, a onda kad nam zatreba hoćemo da se okrenemo da nam taj pomogne. Pa to nije prirodno, to nije normalno. Tako da, eto, da kažem, odnos prema državi je jako bitan, jer je država, da kažem, bitna za svakog od nas i utiče, što bi rekli, i na dužinu života. Tako da ne kažem bezbednost i sam sadržaj života i sve ono o čemu pričamo. Privredno društvo Jugoistok smo ovom prilikom pogledali iz drugog ugla. Mogli smo i mi, poput drugih, da u Jugoistoku pronađemo i nešto što ne valja, pa da ga malo naduvamo, da napravimo priču kojom ćemo nahraniti želju pojedinaca koji vole da u zlu i nevolji uživaju. Mi smo nastojali da u ovoj velikoj firmi koja u Nišu donosi prihod taman toliko koliko iznosi jednogodišnji gradski budžet, pronađemo ono što je dobro, ne bi li podstakli i druge da krenu tim putem. Ako smatrate da naš pogled na svet nije u redu, preselite se u neki drugi medij sa drugačijim pogledom. O istini neću ovoga puta, jer istina nema, kako su nas navikli u posljednje vreme, samo ružno lice. Istina može da bude i lepa.